Pa ako može za Ljiljanu, pošto tako mi se pokojna mama zvala. Može. Može, može, naravno. Veliki pozdrav za Niš i za moju koleginicu Milicu iz Niša. A koliko on riječi zna, svaka sve je bolje. A napredo je pola, ja ti kažem. Svaka je čast. Ana, i vas pozdravljamo, hvala što ste zvali večeras, čujemo se sa vama opet, naravno. Ja ne znam da li imamo još poziva, ali možda da idemo, hoćemo sad odmah... Hoćemo, ali prvo da čujemo momke, oni su pripremili. Pa ja sam mislila za to. Hoćemo odmah za... Pa odmah za gospođu. Ajde, mogu za gospođu. Kako ste divni, čoveče! Kosite rosnu travu, ne lomite mladu granu, ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Sve što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Ne pevajte pesme njene, ne dirajte staru ranu. 5 godina ja negujem, 5 godina ja još čuvam jednu ružu za Ljiljanu. 5 godina ja negujem, 5 godina ja još čuvam jednu ružu za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života ja bih dao za što osta od života ja bih dao za Ljiljanu. Ja bih dao za Ljiljanu. A to je bilo... Kako emisija večeras?